bivši fudbaler Radničkog, fudbalski trener Andrej Ričević oprobao se u tom poslu u nekoliko klubova u zemlji i inostranstvu. 1. marta pokrenuo je sobstvenu školu fudbala pod nazivom United. Posle dvomesečnog probnog rada prezadovoljan je interesovanjem koje vlada za ovu školu. Već dva meseca radimo i kao što vidite odaziv dece za sada dobar. Imamo 20-25 deteta koji su tu sa nama, koji rade. Imamo godišta od 2014. pa imamo čak i 2018. Ali u narednom periodu planiramo da odvojimo ta godišta, da svako dete može da radi sa svojim godištem i da to ne budu neke veće grupe od 10 do 12 dečaka. Rajčević u radu sa decom pomažu još uvek aktivni fudbaleri Luka Vasov i Vojislav Ilić. Luka Vasov je tu sa nama, on je dečko koji je završio školu za personalnog trenera fitnessa, što ovoj deci, pogotovo u ovom uzrastu, znači puno, da, jer pre svega kad dođe dete na prvi trening, kada se odluči za to, pre svega mora da se naučite osnovne stvari, što se polazi sa otrčanja i koordinacije i tako dalje. Voja Ilić je sa nama, takođe je još uvek aktivan golman u Balkanskom, dečko koji je branio za reprezentaciju, kao što znate, i mislim da ima od koga da se išta nauči. Druženje dece u početku prioritet. Najvažnije je da se igraju, da zavole fudbal, odnosno sport uopšte. Posle toga će biti i selekcija, utakmica, učešće na turnirima. Zovem se Mijat, imam 5 godina. Mijat, i koliko treniraš fudbal? Pa, ma ne toliko puno. Dobro, a kakvi su treninzi, ove vežbe, je li to teško? Za mene je teško. Za tebe je teško? Zašto, si još mali ili... Ja, boli me uvek noge kad treniram. Dobro, to je iskreno. A kaži mi, gledaš fudbal na televiziji, koga najviše voliš, a koga najviše voliš od fudbalera? Mitrovića. Kako se ti zoveš, Vrkel? Stefan. Stefan, koliko godina imaš? 5. Pa vas dvojica ste najmlađi, je li za tebe teško kao za Mijata? Voliš futbol? Da, ja gledam. Kako si ti zavolao futbol? Zato što ga volim. Gledaš na televiziji, koji ti je omiljeni klub i bi omiljeni neki igrač? Ajde da čujem. Omiljeni klub mi je Argentina, a najbolji igrač mi je Ronaldo. Treniraš, čujem, i u ženskom futbolskom klubu? Da, u Radničkom. A kakvi su ovde treninzi u Unitedu? Pa, dobri. Super. Kakvi su treneri, vežbe, je li to teško? Ne. A ko igra bolje futbol, devojčice ili dečaci? Pa, onako. Nije mnogo teško. Su treneri strogi? Ne, nisu strogi. Je li futbol tvoj omiljeni sport? Da, jeste. Sport. A ko je tvoj omiljeni igrač? Cristiano Ronaldo. Šta više voliš, trening ili kada igrate utakmice? Pa više volim kada igram utakmice. I ko je tvoj omiljeni golman, da mi kažeš? Buffon. Treninzi u školi fudbala United su 3 puta nedeljno, ponedeljkom, sredom i petkom, najčešće na pitch terenu pored zatvorenog bazena. Svi zainteresovani roditelji koji žele da učlane svoju decu treba da dođu na jedan od treninga i o svemu se dogovore sa Rajčevićem i njegovim saradnicima.